to vreme očigledno ne možemo da nadoknadimo. Isto se tiče naplate, naravno da je taj 2 ili 3 meseca bio mnogo slabiji priliv, tako da će verovatno kada budemo svodili račune za 2020. godinu ona biti lošija nego što je to bilo 2019. godine. Ali uprkos tome mi se sada trudimo da ovo vreme sadašnje ili ono vreme koje je pred nama do kraja godine, da nadoknadimo i da na neki način ostvarimo neke naše planirane investicije. A naše investicije u 2020. su poprilično vezane i za rad Direkcije za izgradnju grada, znači pre nego što ide asfaltiranje ulica, naravno da mi menjamo vodovodnu mrežu. U ovom trenutku, znači ono što je aktuelno, to su dve ulice. Radi se u ulici Milovana Glišića, čija je dužina nekde oko 240 metara, i Ratarskoj, znači imamo dve ekipe, čija je dužina nekde oko 200 metara. Ono što je za nama, to je možda i najveći projekat ove godine, to je zamena vodovodne mreže u selu Krupac, gde smo imali 800 metara glavne mreže, ali nekde oko 1200 metara ukupno sa prekopima, sa priključcima, što je bilo ovako jedan od većih poslova koje smo imali.